Mi smo generalno porodično megalomani, tako da im je bilo drago da dobro zarađujem, nije im bilo bitno na koji način. Rad stiliste od Zendeje, La Roche se zove. On mi je najzanimljiviji, ali ne znam da li bi rekao uzor. Nekako nemam uzora, nemam idola, a nisam nosio kaiš, nikad ne podnosim kaiševe, ne znam zašto. Imao sam snimanja gde na pola snimanja odem na psihoterapiju. Stvarno? Samo je problem što on nije bio zadovoljan svojim telom, a ne garderobom. I onda je to njegovo kao nezadovoljstvo koje je prebacivao na mene je u stvari bilo iz njegove frustracije, odnosno iz toga što on nije sebi... Da, kao da si mu ti... nije bio u formi u tom trenutku. Skoro sam video neki, mislim da je tweet bio, da kao da sam javna ličnost, bio bih cancelovan. To je tolika istina. Htimo da kažem da je Vuk najbolji vozač koga ja poznam. Ja, retrovizor, pešački, ležeći, meni je to sve kao predlog neki. Malo ćeš da komentarišeš radove drugih kolega. Ja mislim da ona treba da bude, pošto je ona na početku karijere, da treba da bude kao Seka Aleksić na početku karijere. To malo vrcavo, malo... Ja mislim da ništa grđe nisam video. Ja sam pre nego što sam... I pokušala sam, ja si čekaj da se to zdržim. Ćao svima, dobrodošli u novu epizodu podcasta Hurricane, znači naša 4. epizoda. Danas smo ovde sa jednom jako važnom osobom, još pauza za tuš najavu, stani. Znači on je, ko ne zna, on je kauč na setu, odnosno... The Big Bad Vuk. Wow, kakva najava. Ćao uče, šta radiš? Ćao, ništa, evo malo tremicu imam. Što? Pa ne znam, bojim se da ne ispadnem glup. Ne možeš da ispadneš glup. Nemaš Ste vrlo inteligentna osoba. Neće se primetiti, nosiš naočare. Da. Hvala. Inače, mi moramo da kažemo pre svega da mi sa Vukom već dugo sarađujemo i da nas je oblačio za mnoge naše bitne prilike, spotove i tako dalje. Ne samo nas, nego skoro sve naše kolege na estradi, tako da mi ga puno volimo i šta da ti kažem, vidi, on se sad potija. Zato ćemo mi danas, ti si tu sa nama, da malo nas ugovoriš. Znači ti ćeš nama danas da predstaviš, to je s našim gledocima, šta se to dešava malo iza kamere. Može? Wow, kakav problem. Mi smo znali koga da zovemo. Da. Ali ajde da krenemo onako od nekih pitanja koje su više tvoja lična. Naprimjer, nas zanima kako si ti došla do toga da želiš da se baviš ovim? Zapravo ja nisam hteo da se bavim ovim poslom, ali ja sam nekako dugo u modi u smislu isto iza kamere. Kao mlađi sam se bavio modelingom, pa sam onda nešto sarađivao sa nekim dizajnerima i prijatelji su mi stalno kao govorili, ajde kao budi stilista, tu su dobre pare. Ja kao ne mogu da budem stilista našim ljudima, malo sam imao predrasude. I bukvalno sam upao u to tako što me je zvala Mina Moši, znate Minu, fotografkinju. Samo me je zvala jedan dan i rekla je, ajde da radiš styling, radimo 4 naslovnice za bazar. I kao je hoćeš? I ja rekao, pa hoću. I uradili smo 4 naslovnice, 3 su bile štampane, 4. je bila digitalna i do dan danas, to jest do današnjeg dana, a to je bilo pre 3 godine, 3,5, oni nisu imali bolje naslovnice. Znači ti si taj. Sorry, bazar. Ništa, morat ćemo da insertujemo ovde te naslovnice da bi ljudi vidjeli. Da. Stevo, hvala. Hvala, Stevo. I krenuo si malo pre da nam pričaš, ja sam ga brzo zaustavila. Šta si ti studirao? Da, krenuli smo sa srednjom školom, ja sam završio mašinsku školu, Radoje Dakić. Ko bi rekao? Evo, Ana se opet šokirala. Da. Pa ne znam, ja sam ono što se tiče i srednje i fakulteta i mastera ispunjavao želju svojih roditelja, jer to nije bila moja želja. Ja zapravo nisam ni znao šta hoću da budem. Tako da sam gledao šta mi je blizu kuće, pošto sam ja ipak, ko ne zna, ja sam jako jedan lenji Crnogorac. Mogu da te pitao, izviri kad smo već kod toga, što ti pevali ono vuče, bubolepa? Ne, meni su pevali Bubolepa. Slatko. Sorry.
Tako da mašinska škola u Rakovici, odnosno na Miljakovcu, to je, ne znam, bio sam tipa, bilo je jedno odeljenje, to kao ogledno, ne znam kako se zove to sada, kad je ono tipa samo 20 učenika. Specijalno neko Da, odeljenje. neki Ne, smer. specijalno je kao da smo retardirani, nego je... Napredni. Pa nismo baš napredni u mašinskoj školi bili, koja je bila ženski zatvor pre toga. I moja Ovaj, osnovna je bila ženski zatvor. Znate za to? ne znam, bilo nas je, smer je robotika bila, pa kao učili smo sa robotima kao daš im neku funkciju da nešto podigne, prebaci. Posle toga sam upisao, mozak mi je stao, uglavnom sam završio IT, master i fakultet. I na kraju završio ko stilista. Da, i I šta kao su- smer mi je bio web dizajn, bilo mi je zanimljivo kao aj bar neki dizajn, Da. pa sam kao pravio sajtove koje To sad si- ne bi umeo da napravim. Misliš? Nema šans. Ali dobro, makar si tu neku kreativu puštao da izađe iz tebe. Da. Da, A makar kako su Shvatila se. reagovali tvoji roditelji kad si im rekao džabe sam ja toliko godina studirao, evo idem ja u modu. Pa mi smo generalno porodično megalomani, tako da im je bilo drago da dobro zarađujem, nije im bilo bitno na koji način. Mislim, bilo im je bitno da nije ono kriminal Ja već i obožavam tvoju to. majku, znaš? Da. Ko ne zna, treba da me zaprati da vidi To je dopisivanje moje moje majke i sledeće mene. pitanje, iskreno. Negde. Čuvam sledeće pitanje, ajde, završi pa ću da te pitam. Bilo im je bitno da imam novca. Tako da im nije bilo bitno čime se bavim, osim da nije kriminal, mada i toga imamo u familiji. Tako da ne bi predaleko nešto otišao. Dobro, bitno je da su roditelji otvorenog uma. A? Pa dobro, vidi. Čim to oni nisu Za nešto neke rekli. stvari, da. Visi, sve do granice normale je okej. Ja moram da Pa kažem. zavisi kome šta granica normala. Da. Da. Dobro. Ali ja moram da kažem stvarno, ko prati Vuka, Ko nije odma? znači Ko nije koga ne, odmah. u stvari ko ne prati Vuka, neka ga odmah zaprati, the big bad Vuk. Zato što Vuk ponekad, mada to je često zapravo, Da. objavi šta njemu njegova majka pošalje u porukama. To su legendarne poruke koje ja čitam po 5 puta i ostane mi po 5 minuta na tim storijima. To je prezanimljivo. Mama mu je legenda, ali doslovno legenda. Istina. I mene zanima, Hvala. odnosno ja hoću da ti nama ispričaš neku anegdotu sa tvojom majkom. Da. Nešto što ti ona rekla smešno ili bilo šta. Bilo kako Joj, je neku skoro je situaciju bilo. koju si imao, Nadam se da. da ona neće gledati jer moram da ispričam ovo. Majka izvini, unapred. Da, mama izvini. Nešto smo pričali generalno o novcu i nešto je bilo, imala je sad ona neki štek za nešto odvojen, pošto ona i otac i majka generalno su jako škrti i mnogo štede, ali mislim da je to generalno kod tih generacija Tako je. tako, jer su oni uvek u nekom strahu i oni tako stalno nešto... ne daj Bože. Da, bukvalno za ne daj Bože, na kraju ću da ih sahranim, verovatno sa tim parama, Ja. ako poživim duže od njih. Pa uzet ćeš im valjda. Pa ne znam, mislim nikad nisam, pa neću ni tad. Aha, da. Uglavnom je bilo nešto oko nekih 100.000 dinara ili 120, nisam siguran, je bilo za nešto odvojeno. I ja sam rekao, ajde, kao ona je sad to nešto potrošila, pa kao opet, ja kažem, pa ajde, kao bit će još. I ja sad tu sedim sa drugom, najboljim, pozdrav za Dimitrija, koga zna, ko ne zna, Monsieur Mode. To jest na francuskom je Monsieur. Tako? Nije ti Da. ispravila, znači da si dobro Da, rekao da. možda. Pa Ne, ne, nego ja sam, nisam razumela. kako je, Zato. da, kako je upisano na Instagramu i kako Monsieur ljudi Mode. generalno čitaju. Dimitrij i ja smo bili kod nje za njen rođendan i nešto pričali to generalno oko para, pošto ona mene stalno smara kako ja ne umem da štedim pare. I ja kažem, dobro, ajde tih 100.000 napravila si ti sigurno, a to je red veličina 20 dana je to potrošeno nešto. I ono kao, ma ne, kao nemam. Znam da imam na jednom računu sad 30.000 i ovde kod sebe imam 700 evra i 20.000 dinara. Ja kažem, i Dimitrij, ja krećemo da padamo u trans, jer kao, to je isto tih 120.000 kad ovih 700 evra. Ne, mi smo se smejali toliko da to, ja ne znam. Dobro, znači samo nemojte da napadnete njegovu majku ako je neko prepozna na ulici, ne nosi pare sa sobom. Ne nosi pare sa sobom, da, otkad su i neki pripadnici romske nacionalne
manjine strgli neku bogorodicu i nešto sa vrata, ne nosi više ni zlato, ni ništa. Ajde, reci usput i koja ti je omiljena poruka od mame koju si dobio? Omiljena poruka je ljubi brat. Flex. Majka je hit, legenda Da. života ovoga. To mi stoji na Twitteru kao, ne kao profilna, nego ono gore, ne znam kako zove. Ono. Kao Opis. opis neki. Iznad profilne što stoji na profilu Ja ne znam, kao, ne koristim Twitter. kao banner onaj Aha, neki. aha, znaš. da. Kao... Ne, počet ću Ljubi da, brat, veruj mi, da. kad dođem večeras kući ima Twitter da skinem, ja sam znači jedno prvo vreme- Sanja, pa ti sad. Ne, stvarno, sad se zove Ne, X, ja sam sad više zaključan nije sad na Twitter. Twitteru, pošto mi je tata čitao tweetove. I šta kaže tata? Skandalizovan je bio. Sine. Da. Od kad si sad krenuo da se baviš, mislim, ono, modom da ti budeš taj koji oblači, ne više taj koji je oblačen, koji je postao najveći tvoj uzor u modi? Ili ko je bio? Pa najviše volim rad stiliste od Zendeje, La Roche se zove. On mi je najzanimljiviji, ali ne znam da li bi rekao uzor. Nekako nemam uzora, nemam idola, nemam... Kao sviđa mi se njegov rad. Da. Ti voliš i da sklapaš stilove. Da, ja volim da miksujem Da. svašta i mislim da generalno dopada mi se što živimo u vremenu gde ne postoje pravila u modi i stvarno svašta može da se izmiksuje, ali to mora dobro da izgleda i ono, ja uvek kažem da kao nisu bitni trendovi, mislim, ja smatram da nisu, ja ne volim da ih pratim. Mislim da je najbitnije da imaš stav i da imaš samopouzdanje i da tako možeš stvarno bilo šta da izneseš. A si se i kao tinejdžer, kao dete, si volao da eksperimentišeš, da se oblačiš drugačije? Ili ne? Ili si više Bolje bio... da se ne vraćamo na to jer kao moje oblačenje je pre bilo stvarno skandalozno. Doduše jedino me izvlačilo, ali jedino me izvlačilo što ja ne menjam svoj stil, ja sam uvek nosio oversized stvari, uvek ono kao moje odrastanje je bilo 2000-te pre 2000-tih, što sam ja 90. godište. Ko bi rekao niko, nikad. Da. Bukvalno. Hvala doktorki Elizabeti. Kraljica I mami i Elizabeta. tati. Da, tako da ne znam, uvek nisam nešto eksperimentisao, ali sam uvek bio, bitno mi je bilo tada kao i sada, još sam ja tada i trenirao, pa kao uvek sam nosio trenerke ili neki ogroman džins tipa 6 brojeva veći, Da. a nisam nosio kaiš, nikad ne podnosim kaiševe, ne znam zašto. I onda kao sve je bilo oversized i meni je generalno bitno da mi je udobno. Da. Da bude cool, da bude stylish, da bude kao da se nisam potrudio, A zapravo si se... a da kao budem cool i da A mi i je ono udobno. na setu si po 12 sati i nije kao da želiš da ti bude neudobno Da. i nešto, a želiš da budeš, jel te, lepo obučen. Cool. A kaži mi, kad si bio mlađi nekad, zbog, ako si imao neko, sigurno si imao drugačije oblačenje od tvojih prijatelja, Pa jesi ti mislim nekad da bili da. su znali kao, a vidi ga ovaj šta nosi, ili, znaš, one neke malo Pa jesu, klinačke da. situacije. Bilo je toga, ali nekako, sad ovo će ličiti malo na psihoterapiju, ali od malena sam morao nekako da imam neki izgrađen zid oko sebe i da ne dam na sebe i da me te stvari ne pogađaju, ali da, bilo je toga. A zašto Dobro, taj da. zid? Pa zato što sam kao jako mali skapirao da su ti ljudi nebitni, jer kao niti mi plaća račune, niti me hrani, Kako niti ga obožavam, da ne nastavim dalje. Samo sam skapirao kao sve to, samo se kao odbio o mene i kao nije mi bitno. Da. Mislim kao jeste, u smislu pogodite, Da. ali ne Ali daš im prođe. da vide, da. Ali dobro, ti si sad tu gde jesi, to je bitno. Tako je, oni su... Ne znam. Negde. A ne, ja sam 1000 puta čula, na primjer, da tvoje kolege i tvoji prijatelji, znači koji otprilike, mislim, radite svi Da. isti ste branši, da svi kažu da je taj posao prosipanje iz šupljeg u prazno. I da samo zarađuješ, pa prosipaš, pa opet potrošiš, pa sve i tako sve u krug. I Pa da se jeste, svi konstantno žale oko toga. Jeste, niko od mojih kolega, ja sam stvarno super sa svojim kolegama, stilistima, niko od nas ne ume da čuva novac, zato što svi smo u fazonu, svidi nam se nešto i kao, ma iskoristit ćemo za to, kupimo, ne iskoristimo. Da, i to samo Otprilike. tako stoji. Ili kao nešto ga iskoristiš, a onda se i ne vidi, na primjer. Da. Znaš, kao,
I onda, ne znam, kao iskoristit ćemo za nekog drugog, pa onda neko drugi je video tu milisekundu da je neko to nosio i kao, neću to da nosim, Da. kao, što god, nosit ću ja. Jesi imao nekad neku situaciju da te neki kolega rekao, tipa, tvoj rad mi se ne sviđa, uopšte nemaš pojma da oblačiš ili... Mislim da mi niko to nije rekao, a i da jeste, mislim svako ima pravo na svoje mišljenje. Jer skroz mi je logično da se nekome ne svidi moj rad. A ima neki... Bravo, uče baš lepo. Da, ali Hvala. ima nekog sa ovih naših stilista iz Beograda koji ti se baš rad ne sviđa, da je katastrofa. Mislim, nećemo da ga imenujemo, naravno, ali ovako. Mogu da imenujem, nije mi kao... Okej, onda ako hoćeš, izvolite. Ja sam da te poštedim. Ne, mislim, nemam problem s tim zato što ja nju poštujem, ali, na primjer, meni se ne sviđa, ne sad sve, ali neke stvari koje sam video, ne sviđa mi se, na primjer, Didi Malnar. Ne sviđa mi se, nekako mi nedovršeno deluju neke stvari, a neke prešareno i onda tipa od recimo 3 recimo spota koje sam video, sviđa mi se 1, 2 mi se ne sviđaju. Ali to samo nije moja šoljica čaja, očigledno se sviđa ljudima koje ona oblači. Pa dobro, svako, mislim, evo mi smo 3 devojke koje hoćemo tebe, na primjer, za stilistu, ali nama sviđa kako ti oblačiš, da. a nekome drugome će sviti neko drugi, svako ima namenski da pozove ko je za šta i Pa da, ja mislim da svako od nas ima svoj neki pravac ili svoj neki fazon. I pečat. Da, s tim što ja volim kad me pozovu ljudi kojima nije zanimljiv, recimo, ja volim street style najviše i 2000-te najviše, ali sam skroz otvoren da se prilagodim nekome ko nije, da kažem, moj fazon i ko nije mlađi ili taj mladalački, da kažem, ima izražaj modni. Skroz sam okej s tim da radim sa nekim ko nije, jer ja učim nešto novo. Jesi imao nekad situaciju da si došao, na primjer, na set i da ti stvarno nisi znao šta da nekom daš da nosi? Pa ne, zato što radimo fittinge pre, ali sam imao sam snimanja gde na pola snimanja odem na psihoterapiju. stvarno, Da. kako to izgleda? Ne bih da imenujem ko je. Ali drago mi je što ti ta osoba pomogne. Da, na primjer, ne bih da imenujem čiji je spot bio. Čiji je Da. spot bio, mu je Svoju psiholog, psihoterapeutkinju bi rado preporučio dobro. svima jer je najdivnija na A čekaj, svetu. samo izviđate prekidno. Znači, ta osoba kod koje si došao na set, koje si bio unemljen da budeš Ja, možda stilista, će i- ona te je izazvala da ti odeš na psihoterapiju. Reći ću vam posle ko je. Neka ljudi pogađaju. možda Muško je kao. Hint neki. Pa, muško je. Dobro. Daj nam A sad neku nemoj, boju brate, kose, možda nešto. posle neće više da Jel gledamo tam, pravi jel svetlo spotove, ili tam? razumeš? Tamna, ali ko je pa svetla? Tamna Ne, kao osoba. kosa. Tamna kosa, to. ali ko ima svetlu kosu kod nas svakako. Niko, Saro, bukvalno niko. Mislim, ima muškaraca? relje, recimo svetli, ali nije relja. Ne znam kako da vam dam hinta da vam ne otkrijem Dobro, previše. reći će nam posle, ajde, Da. nastavi sa pričom. Mislim, meni je to jako značilo što mi se recimo to desilo jako rano u karijeri, jer sam ja onda otišao, ostavio tadašnju asistentkinju, sa njim ostala je na setu. Ja sam otišao na 50 minuta na psihoterapiju i skapirao da to što on nije zadovoljan kako on izgleda, apsolutno nema veze sa mnom. Jer smo radili fitting, sve je bilo dobro, sve mu je tačno, sve su mu mere dobre, veličine, sve. Jednostavno, ja nisam tada znao, mislim, verovatno sam znao jer volim da čitam dosta o psihologiji, jako me zanima, ali nisam u tom trenutku nekako, kad si u problemu, ne vidiš sve te neke stvari, ne možeš da spoznaš. Samo je problem što on nije bio zadovoljan svojim telom, a ne garderobom. I onda je to njegovo kao nezadovoljstvo koje je prebacivao na mene je u stvari bilo iz njegove frustracije, odnosno iz toga što on nije sebi, Da, kao da si mu ti... nije bio u formi u tom Da, jer si nastavio trenutku. da radiš sa njim? Jesam, da. Dobro. Ali je posle saradnja bila bolja.
mnogo bolja, jer sad znam i onda mu kažem, nećemo to da radimo, nego nećeš da mi budeš taj i taj, pošto on ima umetničko ime, pa ne bih sada kažem, nego treba da kad se obučeš, staviš naočare, sve kad se središ top za scenu, za spot, za editorijal, šta god, nije ko misliš da jeste. Ja dalje razmišljaš, ko me zanima, brate? Treba da mi budeš kao taj koji si na sceni, a ne osoba s kojom ja pijem kafu ili sad radimo fitting. I onda i on, mislim, skapirao to i sad mu sve mnogo bolje stoji. A koja ti je bila najneprijatnija situacija koju si doživio ikada na setu ili u bilo kom projektu koji si imao? Sa nekim se estrade, naravno. Pokušavam da se setim. Mislim da je to bilo možda sa Anom Nikolić isto pre 3 godine, snimanje spota koje je bilo petak na subotu, 16 sati, pa sam ja subotu bio na nekoj svadbi, pa sam se malo napio, pa sam subotu na nedelju ujutru smo išli od 6 ujutru da snimamo izlazak sunca, tako polupijan, mada i ona je ništa. Nekako je bilo tenzično. Ali, mislim, nije bilo neprijatno, zato što je bilo je smešno, jer ja sam bio polulud, zato što sam kao neispavan, pijan. Pa dobro, nisi bilo je prvi zanimljivo. stilista koji nam to kaže. Da. Pa verujem da Iskreno, nisam. da su već doživljavali malo sukobe sa tom Da. osobom. Dobro, ajde nešto lepo. S kim ti je najlepša saradnja bila? Ne budeš i rekao da nije se nama vidi. Ne, ja bi... Ne. Ajde objektivno reci. Da, objektivno s A kim ti je pokušam da najlepša? se setim. Nije s vama, ali sad ću se setim s kim je bilo. Nije, s vama mi je stvarno super uvek zato što se sprdamo i znamo se i lagani smo, ali neću kažem s vama da ne bude sad namešteno. Da, što da kao. Nisam taj A lik. znam da smo mnogo dobre i da smo Ali mnogo jeste, fini da, i- pa mislim sprdamo se mi dosta i... Pa To ćemo- Ja stvarno ne osetim pitanju. snimanje sa Ma to mi ćemo vama, tek da što pričamo mislim kako da je bude snimanje najbitnije. sa nama. Pa Mislim, jeste. vi se umorite, ja sam naravno kauč na setu. Mislim da moramo da objasnimo ljudima šta je kauč na setu. Da, to ćemo Da, obavezno. mogli bi. nego Ali to ajde- mora on da objasni. Da, nego ajde da Da. nam završiš za ovo što te Mija napitala. S kim je najzanimljivije ili najlaganije? Najlepša saradnja. To je Jovana. Joj, nema ne znam. veze. Dobaci mi neko ime. Inače, stilista je doveo sebi pomoćnika da njega danas... Asistentkinju njegu. Ne, Isidora je šminker i frizer, ali meni je nekad pomaže zato što je mnogo dobar prijatelj. Ali sad smo došli zajedno zato što... Te je bilo treba da budeš sam. Da. Znala sam. Dobro, Jel ajde, imaš ti? probaj setiš. Jel znaš s kim? Ja uopšte ne mogu se setiti. Volim, ne znam, Devito mi je lagan zato što On i tako njemu... izgleda. Zato što njemu stvarno sve dobro stoji. Ja u njega u šta god da obučem, on to ume da iznese, zato što i njega generalno jako zanima moda. Sećam se jednom prilikom mi je rekao, nešto smo pričali o fitovima za neki spot, ja mislim. To je bilo pre par godina i on je rekao, veruj mi da znam, ne znam šta je bilo u pitanju. Rekao je, veruj mi da znam, veruj mi da se ja tvojim poslom bavim više nego ti. Što jeste istina, jer on isto kao i ja gleda svaku reviju. Mislim, ono ima Vogue.com aplikaciju, onda kako izađe revija, tako mu izađe obaveštenje i onda samo isprati šta je novo, šta je trendi, šta će da kupi. Reci mi, jel nosi masku? Konstantno. Da, to me ljudi stalno pitaju da li nosi, jel znaš kako izgleda on? Jel on bleje sa maskom? Ja kažem, ne, svi nosimo maske, jer on insistira da ne zna ni nas. Ne, mi smo Malo ono... shadows. Da, mi smo prijatelji stvarno i... Da. Znači, on ti je ovako u pravom životu je tvoj prijatelj, a na setu ti je Devito, a ovako Neprijatelj. ti je... Šalim se, ne. Tako da razlikuješ, imaš te dve. Pa da, zato što nije zahtevan uopšte. I vrlo lako se dogovorimo i on mi je lagan. Naprimjer, zanimljivo mi je sa MC Stojanom, iako on je daleko od laganog, ali mi je uvek zabavno sa njim. I on meni kaže, ajde, on mene uglavnom zove dan i po maks pred spot. Ja kažem, jesi ti normalan? Kako misliš da ti spremim spot, pritom on uvek ima 3, 4, 5 stylinga, plus da li su igračice ili je glavna neka devojka ili je
neki duet, da. I on kao, ajde, kao ja sam ti lagan. Ja kažem, ne, ti si mi najteži. Ti si mi zaista najteži. Ali mi Dođe mi sa jeste svim zabavno bojama. sa njim, da. Da. Zabavan je. Znači, bitno. dobro, to su ti neki Pošto si najlepši. ti sad uvek, mislim, ono, iza kamere i pošto si, da kažem, jel ti si s jedne strane javna ličnost, ali da li bi ti mogao da budeš taj koji je ispred kamere? Mislim da ne. Mislim da ne. Skoro sam video neki, mislim da je tweet bio da kao da sam javna ličnost bio bih cancelovan. To je tolika istina. Da, to si ti definitivno. Da, Sad kad razmišljam, ti bi roastovao sve što stigneš da. i pričao bi svoje iskreno mišljenje. To bi bio- ali On ne, bi bio bi bio- zanimljiv. Bio bi muška Mislim da- Jelena Karleuša. Ne, bio Gori bi, bi bio. bio bi, Eto. mislim da bi bio blaža verzija na zdravlje meni i vama, pokojnog Saše Vidića. A, ja. Ako se sećate one Da, njegove Saša- emisije. Posle ćeš možda da glumiš Saša Vidića. Da, ti Da, kažem. bit će ti zabavno, veruj mi. A nećeš da glumiš kao da ga glumiš. Ne, ne. Nego, ajde da malo pređemo na neku Možemo da temu. ispričamo samo za kauč na setu. Ajde, Da. ajde. Dakle, kauč na setu, priča datira od pre par godina. Mislim da je bilo nešto na IDJ-u, da su me stalno zezali kao momci iz rasvete, pozdrav za... Ja mogu da ih pozdravim? Možeš naravno, pozdravljamo ih i mi. Ovi. ovim putem. Pozdrav za Miksu, Ogija i Dareta. I Miksinog brata, zaboravio sam ime, jel Mare? Mare. Ali ako nije Mare, Miksin brat, znači. I za sve ostalo iz IDJ-a. Stalno su se spredali kao, ma šta vi stilisti, samo sedite, samo kauč, samo bleja. I ja kažem, da, jer kao, nije kao da je meni posao ono, sve vreme pre spota i posle spota i na spotu samom, ali kao ako nekog obučem i ne moram da ga nešto preterano nameštam, ako ne puca kostim, ako se nije nešto ono rašilo, naravno ću osednem. Da. Mislim kao, što bih stajao. I onda je uvek to, i ja sam to krenuo da kačim na svakom setu, da li je ono, snimanje reklame, spota, nebitno, stalno kao kauč na setu i ljudi su isto počeli da se sprdaju na to, pa me taguju, pa kao repostuju, pa mi kao nalaze neke kaučeve, pa mi slikaju. Pa i kad te nema, svi nađemo po jedan kauč, Da, tako da, da. imamo te napišemo, evo Da. uče kauč na sve. Da, neko mi je skoro poslao sliku nekog kauča koji je ono igračkica i kao, mislim da bi ovaj kauč bio mali, pa onda i ljudi se sprdaju na to i Napraviš bez si veze je postalo, da. Napraviš si trend. Iz I sprdnje, zapravo je to bukvalno. postalo ono tebi kao neki, nešto te prati. Da. Priče koje te prati. Znaš šta nas sve zanima? Ti si sarađivao, evo sad si spomenuo sa IDJ-om, odnosno da. čitav IDJ show si ti propratio. I oblačio. Oblačio i A, nadam se da verujte- ćeš ove godine, ili tako? Da, i ove E, pa Tako godine. da u čestitamo. tom periodu Hvala. kad smo viđale Vuka, Vuk je izgledao kao zombi. Da, doslovno. Pošto nije spavao i radio je non stop i bio je kod Bojane Šnajderke, pozdrav za Boku. Da, pozdrav za boje. Non stop. Da. I u tom nekom međuvremenu si i nama radio spotove i druge spotove. Ne znam kako si ti stigao, Ja mislim da nas je svaka kunuo. čast. Šta da Nisi sam? nas kunuo? Nisam, zato što sam toliko bio, ne znam, polulud isto. Mislim da sam toliko imao posla, hvala Bogu, da sam sretao samog sebe na vratima i ne znam kako sam ja to stvarno uspevao. Ne bi mogao bez prijateljice moje Jovane, koja mi je stvarno mnogo pomagala tada. Ali i Đole je bio asistent Ota na Da, spotu. Pozdrav za Otu. Pozdrav za Pozdrav. Otu. Pozdravljamo ljude danas. To je dobro. Želje, čestitke i pozdrav. Da. Posle ćemo da Srećan pevamo. Bum rođendan radio. svima. Bum, bum, da, onaj zatvorski. Je li to zatvorski Da. Da, radi? mi inače Bum Bum radio obožavamo, pozdrav i za Bum Bum radio. I Ne znam stvarno kako sam uspeo. Znam samo da sam jako bio neispavan. Sad ću zvučati kao meni je najteže. Nije mi najteže, ali složit ćemo se da nije nijedan posao lak, mislim, Pa, na pre kraju svega- dana. ali ti 30 ljudi Bukvalno. da oblačiš i, Da, i ja da sam smišljaš. To ih je... oblačio 16 Da. u jednom, kao jedan dan u nedelji smo snimali, ali to 16 outfita koji moraju da se prave, moraju da se rentaju, da se kupuju, da
se iznajmljuju I od plesači. nekih ljudi, plesači, da, sa njima je bilo lakše jer je više bilo da oni uklope od svojih stvari, Da. jer stvarno ne bih mogao i to da Voditelji. postignem. Da, voditelji, Relje smo uglavnom šili sve. Relja je stvarno, iskreno ti kažem, ove godine mnogo pucao Relja kako je outfit i Da. kako ste pravili stvarno. Hvala. Tako da, bilo je teško, ali ja volim challenge. Ja sam onaj lik koji ima isto neki mim na tu foru, kao ili radim u poslednjem trenutku, ili kao ne radim. Ili radim u poslednjem trenutku 100 Potenziju, stvari, da, ili kao ne radim ništa. Da. Tako da, ja i ne umem drugačije. Mislim, Tako si najproduktivniji. da. Jer ako Reci imam, mi- recimo, ako imam tipa jedan projekat, ja ću i za taj jedan projekat tipa da se iscimam dan, dva. Šalim se ako me slušaju klijenti, šalim se, ali kao dan, dva ranije. Znaš što sam htjela da te pitam? Htjela sam da te pitam kako je protekla saradnja naravno sa kandidatima, je li bilo zahtjevno, je bilo teško jer su mnogo Ko komplikovani. je najlakši, Jesu. ko je Joj. najteži? Daj nam neki malo tračeve, nešto Svi su nam daj. teški, stvarno su svi teški, zato što ja ih uglavnom pitam, recimo ako je snimanje četvrtkom, ja ih četvrtkom dok još snimamo, pošto se to sve isto katuje, bla bla, ja sam u fazonu, aj razmišljamo za sledeću nedelju šta ćemo, hajde da se malo angažujemo. Znate otprilike koja pesma ide, pa da kao možda po vibe-u pesme nešto, ili da nam bude referenca iz spota, ili... Ne, oni ne znaju, pritom onda menjaju pesme. Brat bratu, ako je bilo snimanje četvrtak, ja sam utorak popodne ili uveče znao šta radim. I onda sam imao samo sredu da obučem 16 ljudi. Svaka ti čast, stvarno. Mi skoro za neko Hvala. slikanje koje smo imali, koje se na ti oblačio, kad smo bile sve u Texas. Texas onaj, Ja video sam sam davila komentar. komentare, Video pa ti sam, si da. se obukla kao Valentina i ja sam samo iskomentarisala da imamo istu stilistu. Znaš šta, meni se mnogo sviđa rad te dizajnerke i taj Texas ona fenomenalno radi. Jeste, mnogo I ja sam dobro, hteo mnogo da slike su to top. iskoristim zato što hteo sam da ga iskoristim jer mi je bilo mnogo cool. Jeste. Ona sad ima i novu kolekciju, da, i kao svakako, mislim, svi mi nosimo neke iste stvari, manje više, pogotovo ako se oblačimo ova brza moda, Zara, Da. Berška i to, ali drugačije se stilizuje. Da. Drugačije ga iznese druga osoba. Mislim da je to vrlo individualno, čak i ako je isti outfit. Slažem se. I meni je to, Mislim, ne znam, meni je to meni tako meni je nebitno, to tako da. glupo bilo, mislim, izvinite, no hate za ove panove i ostalo, nego meni je to tako glupo kao da niko nikad nije kupio dve iste pantaloni, kao da Da. nikad nisi video u školi da neko isto nosi kao ti. Niš niste pati. Ja ću sad da Bukvalno. bacim Ili ono kao, zvuk ima isti. Ti si Moj oversized iz kao Valentina sa 500 dinara tako neki koštuje iz gluposti, second mislim, handa. stvarno Ne znam koji je. Da. Mislim, Da. glupo i bespotrebno s obzirom da kao imamo istog stilistu ili može dve osobe da nosi isto. i Dobro, kao to što su kažete, uglavnom Da. nebitni jesu- komentari. Pa jesu, Da. nego meni je bilo smešno, Pa. kao sme čovek da, mislim, kupi on to i kao što je rekao malo pre, zašto ne bi iskoristio jedan isti outfit za dve osobe, čak i tri, kad nekome to može mnogo drugačije da stoji, drugačije da Mislim, drugačije je vibe. Njima je bilo Da. za nastup, vama je bilo za slikanje, da, za taj editorijal koji smo radili. Što meni Mislim palo da na je kao, pamet? Moram da te pitam. hajde. Da li postoji neka osoba Joj. koja ti je vratila garderobu uništenu, faličnu, da ti je napravio neki feler i da si kasnije ti to morao da saniraš? Ljudi. Hvala ti što si me podsjetila. Ona je moj mozak, nije ona moj asistent. Georgie. Volim ga, stvarno ga volim. Ali ono kao kad Mike voli retardirano dete, jer kao mora da ga voli. Ovo Joj, inače samo ovo da će- znaš, ovo neko je će druga danas- emisija gde neko proziva Georgija, tako da slobodno, izvolite. Pa super, onda će ovo postati trend. Kao kauč na setu. Neka. Georgie mi je vratio neke čizme koje ja mnogo volim, kaubojke, koje sam nosio, ja mislim, 2 put. Nije ni bitno, nisu one ni puno koštale, sad kome puno, kome nije, nećemo o ciframa, mislim da je to glupo, ali je fora što one ne mogu da se kupe ponovo, jer je to kolekcija koja je bila prošle ili preprošle godine i one su sad toliko uništene.
Da te duša boli, Da. osjećam. Može li Osjećam. nekako- Da, nije ni do para, nego je kao ne mogu da kupim A iste. ne može se ispegla nešto na to, nikako. Bele su i jako je zeznuto, da. Možeš da ih Znači, pretvoriš u fešta, nešto novo ono. lepo. Malo. Ne bih. Ne bi. Ja imam još nešto. Ja Hajde. svima da kažem da je Vuk najbolji vozač koga ja poznam. Lies. Kad sedete kod Vuka u auto i krenete u vožnju, vi se lepo sam mnogo prvo bolji. prekrstite, da preživite, zato što Vuk ne koristi ni retrovizor. Ne, ja retrovizor, pešački, ležeći, meni je to sve kao predlog neki. Ali sad ne vozim više Smarta, pa nije toliko nestabilan auto, sad sam nestabilan samo ja. Sad sam se Volim. upgradeovao na Zato kao ideš sa kod petor. psihologa. Ja Da, moram kažem nešto kad ti završiš. hajde. Znači, prošli put kada si vozio Vuk, mene i Jovanu, ušli smo mi u kola i Vuk je rekao, devojke, ja moram vam kažem, ja nisam neki siguran vozač, ali sam siguran samo za sebe. Da. Ne, to je meni fantastično. Kaži mi, Music Week, kako je prošao? Ne bre, nije završio čovek. A? Šta je htio da A kaže? šta je htio da kaže, sam ga prekida? Nešto Šta sam pričao hteo i da mislim kažem? te Ne, pa prekinuo. završio sam to za kaubojke za George, ja ne znam, mislim ne pamtim to feleri i to. To su uglavnom plati izvođač ako je uništio on. Dobro. Pa dobro, korektno skroz. Da. Music Week? Bogu hvala, ove godine nisam nikoga oblačio. Prošle godine sam dosta ljudi oblačio i onda sam rekao joj, sledeće godine ne dolazim. U smislu, poslaću asistenta ili, znaš, obući ću ih pa neću doći. Izgleda da, pazi šta misliš, možda ti se ostvari. Niko me nije zvao ove godine. Bilo je nešto, trebalo je nešto da radim. Trebalo je da radim nešto sa Jacksonom, ali na kraju je sorry, Malo karate. promenili su koncept, tako da nisam, odmarao sam, jako mi je prijelo, jer kao vrlo sam anksiozan, te gužve, koncerti, ja to ne mogu da podnesem. Iako smo mi iza, ima manje ljudi, ali mi je kad vidim tu publiku i to nekako se stresem. A prošle godine su ti sa Music Weeka bili više zahtevni nego na IDJ-u? Pa nisu, nekako smo se dogovorili na vreme, jer mislim da su imali otprilike smo imali kao ko će šta nositi, tako da mi nije bilo, u stvari, da se ispravim, samo ove godine sam za Music Week samo Devita oblačio onaj dan, mislim da je to posljednji dan kad je bio sa Karleušom. Da, nosio je one šljokičave bermude iz moje kolekcije, mog brenda koji nikako da se pokrene. Što? Nemam vremena, kad imam vremena nemam inspiraciju i onda je to jedan prelep začarani krug ili komplet lepinja, što bi ja rekao. Dobro, polako. A kako će se zvati brand? The Wolf. Pa da. Eto. Mislim da ću da krenem prvo sa nekim majicama, zato što sam našao, neke sam smislio, neke quotes sam našao koji su mi bile zanimljive i čini mi se da nisam nikoga iskopirao, za to vidjet ćemo. Ali sam u fazonu malo da se obrnu pare na te majice, pa ćemo lako. Pošto je The Wolf, šta mora da si bude Pa da. Sanja zaštitno lice. Znaš kao. Wolf. Ali ne može, on Pa, je Vuk. Ona je da. Vučića, on je Vuk. Ona je čak manji Vuk Pa nego da li on. ona je Wolf Music? Da, a on je The Wolf. Kako si rekao? The Wolf, da. Stilista je. Aha. Wolf Ne znam, stilist i Wolf Music. što da ne, Samo još može. Vučić da kreni on da bude Wolf politika i onda ima ih puno. The Wolf I onda eats imamo Chopper, the jel? Wolf music. Ex Vučić. da smo sad svi već poludili. Najbolje da iskreno. idemo na naš deo igrice. Znači, ovako. Samo da kažemo da ja ne znam Šalim se. šta je igrica. I ništa, Vuče, danas ćemo malo da igramo igricu. Može, malo ćemo da osuđujemo, Radujem se. to jest ti. Malo ćeš da komentarišeš radove drugih kolega. I da vidimo Možda i kako... svoje neke. Da, i svoje. I daćeš ocenu, kao što je malo pre Jovana rekla, od 1 do 10. Super. Može. Može. Ajmo, počnemo sa Milicom Pavlović. Daj mi da Ne znam Slobodno ko možeš ti da je, uzmeš ako ok, hoćeš. ne znam ko je ovo radio. Ne znam da li je koncert, da li je nastup, nije ni bitno. Meni se ovo ne dopada. Generalno, ja ne volim kombinaciju crno-crveno u retkim baš situacijama.
možda sviđa mi se korset, suknja ne, mislim da nije dobro urađena. Mislim da njoj ne stoji dobro, da nije, možda nije dobro kao po njenim merama, ali ne znam. Če biš od 1 do 10? Pa možda 2. Uf. Mislim, ja sam stvarno surov za Neka, ovo. daj. Ja Mislim, se nadam generalno da za u kom sve. outfitu se radi. Okay. Da. Idemo dalje. Ajmo dalje. Ili ja motam Možeš dalje. slobodno. Aha. Kaži ko je Da vidim. Pročito sam ispod Breskvica pa sam se zbunio. Miljana Kulić je. Ovo ne može ni od 1 do 10. Ovo je... Mislim, ovo nije styling, ovo nije... Ne znam šta bih rekao, stvarno sam frapiran ovim. Tako da. Nije ovo krevet njen. Da, Ja sam tvoja. stvarno ne znam šta bih rekao. Otišli smo u minus, a? Otišli smo stvarno u minus. Dobro, ajmo dalje. Ko je sledeći? JK. Meni se stvarno sve ovo sviđa. Mislim da je Jakna Mihano. Fenomenalna mi je. Rukavice, suknja, korset, čizme, sve mi je stvarno super. Marija Marković, moja prijateljica, je njena stilistkinja, ona je i dizajner. Sad nisam siguran ko je radio ovaj moment sa zvezdama. Znam da je ona stilizuje, uglavnom i nosi njene kreacije i na nekim dnevnim i večernjim kombinacijama i za spotove. Kosa mi je fenomenalna, to je radio Dimitrije kog smo spomenuli, stvarno mi se sviđa ovaj outfit. Ja samo moram da kažem, ja nju volim najviše kada je obučena. Jer sve ono ostalo, njeni outfiti su mi, mislim, više gola nego To se da ti obučena. pitan, kako ti se ona inače? Pa ne znam, svi su u fazonu kao ona je modna ikona. Mislim, ne znam da li bi ja to tako nazvao, ali mnogo volim kada ona nosi tipa odelo ili dugu haljinu, pa da se naziru te njene obline, jer kao, mislim da ona to kapira, ali kao, možeš da budeš seksi i obučena. Pa mislim da ona to i zna. Mislim da zna, ali kao, ok, ja kapiram, ona nikad bolje nije izgledala, sad ima 45-6 godina, ja mislim. Ona nikad bolje nije izgledala od kad se pojavila do sad, ali mislim da je mnogo bolje kao sako neki dobar. Daću 9 za ovo samo zato što sam, ja ću malo da cepirlačim, video ovu Jaknu Mihanovu nosila je Nataša Bekvalac prošle godine u IDJ show. Next. Sledeća na redu je moja fitness bliznakinja, mi se tako zovemo, to je neka naša forica. Jel jedete vi getu? Kako? Jel jedete vi getu? Ne. Dobro. Ne, mi nismo spicy toliko. Dobro. Ivana Bum Nikolić, sviđa mi se, kostime je radila moja prijateljica Teodora Pašalić. Obožavam njen dizajn. Stvarno mi se sviđa sve 4 devojke, odnosno Ivana, Ksenija, Teodora i Sanja. Sve su bile super obučene i jako mi se sviđa ovo i daću 10. Eto, prva 10. Opa, idemo. Next. Prijovićka je sledeća. Mislim da stao mi je mozak, ne mogu se setim kog dizajnera nosi. Sviđa mi se. Znam da je neke dizajnere poput McQueena i to nabavljao moj prijatelj Miloš Oks, koji je takođe stilista. Generalno je ona meni svuda dobro izgledala na svim tim 65 arena koliko je imala. Mislim da su i svi outfiti dobri. Neki možda nisu dobro fitovali, ali mislim da je lepo. Ovo je baš lepo iznela. Reći ću pa 9. Nisam sad oduševljen, ali jako dobro izgleda. Dobro, korektno, skroz. Dobro. Ceca, sviđa mi se. Meni je generalno ceca za majicu na bretele, džins, kožna jakna, to mi je nekako ceca, to njoj najbolje stoji.
Ne volim da je vidim u haljinama, stoji joj lepo, ali joj mnogo bolje stoje pantalone, sakoji, tako da isto, ovo delimo mi je isto mišljenje. fenomenalno super, ovo double-breasted sako, obožavam, fenomenalno i stoji, ističe i figuru, lepa žena, lepo odelo, ne znam ko je ovo dizajnirao, mislim da je neki domaći dizajner, 10. Druga 10. Zera, mislim da je ovo Hana radila, koja... To ti je nova Zera malo. Da, ovo je nova Zera, video sam pre neki dan dok me nije opet otpratila sa Instagrama. Što? Pa ne znam. U nekoj svađi? Pa nismo, mi smo sarađivali, onda smo prestali saradnju i otpratili se sa Instagrama, opet ne znam što. Pa je onda mene ona opet zapraćivala, pa otpraćivala. Ja nju onda nisam kao zapratio nazad, jer mi je to detinjasto previše i opet me je zapratila pre neki dan jer smo se našli na istom mestu, na nekom snimanju je bila gde sam ja bio, spot koji sam radio, onda me opet zapratila i pre neki dan opet vidim kao ne prati me više, ja kao Šizofrenični. Nije moći da ne blokiram. Da, bukvalno mislim da mi je to najlakše, da je samo blokiram i da nema više tih trzavica, da smo na ćao kao što i jesmo, da smo okej. Uglavnom, sviđa mi se outfit, bravo za Hanu, Hanu stvarno mnogo gotivim, mislim da... Mi se sviđaju njeni outfiti, Da. baš kida, ono, vidim kako je mora dok oblači, baš u njenom fazonu, Sanju isto. Da. Sviđa mi se Emu i Zeru kako oblači, jer mislim da to priliči negde njihovim godinama. Sanju isto dobro oblači i Hana baš ima taj svoj fazon i čini mi se da ne odstupa nešto previše od njega, što je možda super za nju, nekako ona tako pravi sebi ono... Taj neki kalup. Da, s kim će da radi, s kim neće i mislim da ono samo će određeni ljudi da zovu kojima se sviđa taj fazon. Vidim šta je za te. Rada Manojlović. Zašto to re? Da, zašto? Bukvalno. Pokaži sliku. Zato što pod jedan nosi Avon Necessaire. Stvarno. Čekaj, hoću ja da gledam. Okej. Nosi Avon Necessaire. Da, ja mislim da je celu karijeru njenu prozivaju za ove srebrne štikle, ako se sećam da su to te, da ih kao nikad ne skida. Ne stoji joj haljina, ne čini joj ništa. Haljina mi se takođe ne sviđa, sviđa mi se samo boja haljine. Volim ovo kao Royal Blue, Midnight Blue, nešto između. Monaš seti za to. Royal Blue. 3. Više nego Milica Pavlović. Wow. I više nego Miljana Kulić, iskreno. Miljana Kulić je sad u minusu. Amna. Ovo je sa snimanja spota koji sam ja radio, naravno. Amna rođendan. Sviđa mi se outfit, ne mogu da kažem da mi se ne pretvorio sviđa. se u Devita. Da, u Devitu. Imala je taj neki inspo, ja mnogo volim kod Amne što ona tačno zna šta hoće. Znači, ja kad sarađujem sa nekim, obično je to da mi moodboard pošalje ili DP ili fotografa koji je neko snimanje i onda ja kao po moodboardu tražim, uklapam, pravim outfite od toga ili mi pošalju kao te su boje, pa taj je vibe, tako nešto. Amna dođe sa otprilike gotovim proizvodom. Meni se to jako dopada kod nje, profesionalac je veliki. Ne moraš I sebe da Amna je lagana. Ne, pa da, ne moram, jer kao... Evo, Da, mi ne, ćemo, ne. ja bi ti to dala jednu iskreno, pa meni je ovo za 100, zato što mi je ovo genijalno. Maska vidim. genijalno. Ali to je njena ideja. Tako Maska da ne je mogu da genijalna. uzmem Zasluge, sav ništa. kredit Amna, za to. stvarno, Prstenje uz to. zasluge stvarno Da. pripadaju sve tebi onda. Idemo dalje. Da. Amna, dobila si 10. Ovo mi se jako sviđa. Video sam ovo, ne mogu se setim zašto je bilo. Za Čača Sanja, Da. kako beše sad to se kaže, za ono pred Beo... To je revijalni deo. To. Aha, revijalni deo, da. Genijalno mi je ovo. Stvarno mi je top. Zato što je nešto gde nismo videli Sanju ranije, odnosno nismo je videli u tom kao nekom izdanju, a Sanja stvarno može svašta da iznese i super mi je ovo.
Ocena? Pa 10. O, pa 10. Opa, treća. Breskvica. 10, bez razmišljanja, da me Lazar ne bi ubio. Pozdrav za Lazara Ilića, Znači, mog to je Gnezdo velikog Orlova. prijatelja. Nije. Ovo je Vatra i dim. Vatra i dim, da. Sviđa mi se zato što kao cool mi je moment, nismo imali, ja mislim da nismo imali kao moment tih cheerleadersica do sad. Inače, fun fact, Možda ja kod ne znam Teodore ni sad. jedne spotove osim spotova koje sam ja radio. Mislim da je to užasno s moje strane. Iskreno? Iskreno da. Sad sam kao i počeo da gledam neke starije spotove i to da ne bi došao u neprijatnu situaciju da kao obučem nekome nešto što je neko drugi nosio. Sviđa mi se, moram da priznam da nisam gledao spot, ali cool mi je ovo, kao vibe mi je super. Mislim da možda može da bude malo kraća ova suknjica, da bi možda izdužilo noge, ali opet ne znam, možda je samo slika takva. Pa moguće. 9. Ajde. Dobro. Ajde, prijatelji smo, neće Aha. se naljutiti. Možda budeš objektivan. Mene samo zanima šta se razlilo ispod ove sandale. Ovo? Ja ne znam. Možda neki Photoshop ili ne Pitaćemo Petra. Da, Petar ćemo da okrivimo za ovo. Kao i za Ocen. onu duplu iglu, sećaš. Ja ćemo na kraju da ispričamo. Znači, Anegdotice naše. Meni je ovo cool zato što sad moram malo da vas nagrdim, Slobodno. ali ne vas toliko koliko saradnike vaše, odnosno produkciju. Ovo je bilo, ja sam hteo da bude to nešto mladalačko, da bude trend, iako ne volim trendove, ali kao nekako Texas je nešto što će biti večno, tako da ne moramo reći da je trend. Jako mi se ovo dopada i hteo sam da kao bude modernije, jer vi naravno ne sarađujete samo sa mnom, u poslednje vreme da sa mnom, ali imali ste neke stiliste s kojima sam ja, nikakvo pljuvanje, samo moramo stilski da vas negde pronađemo i da bude upečatljivo to sve. Sad, ovo mi se jako svidelo, ovo sam hteo da radim, kad me naša draga Ana zvala za slikanje, ovo mi je odmah bilo u glavi da ćemo to raditi. Pozdrav za Anu, koja je tu pored nas. Možda pozdravljamo ceo dan. Tako da, ne znam, meni je ovo super, meni je ovo ludilo. Znači, 100 za nas. Ajde, 9. Dobro, nećemo koliko budemo. Nećemo sad da budemo, da. Ja dajem 10. Popovska prošle godine na Music Weeku, ovo je presmešno bilo jer je ona mene zvala i ja sam njoj rekao, ok, možemo da radimo šta god hoćeš, ali moramo da šijemo. I ona se uplašila sad, joj, da li ćemo stići ovo, ono, a već oblačim Relju i kao i Henija i Popova tada, kao da li ćemo stići ovo, ono, ja kao, što ne bi stigli. Pritom je ona, ovo je nešto, ona ima saradnju sa Fashion Novom, pa oni njoj svašta nešto šalju i ona je bilo u fazonu ovo da se malo, ja kao, ok, mora kod Šnajderke. I onda je rekla, aj zvaću Lazara. Ja kao, zovi Lazara. I Lazar je isto uradio što bi ja uradio, otišao je kod Šnajderke i uradio to što je ona htela, pa mi je to bilo presmešno. Ok mi je ovo. Meni možda samo smeta što je lakovana čizma, jer je ovo crno ostatak, kao nije lak, a roze jeste malo lak i onda kao 9, ali bila bi 10 kada je. Da su štikle. Ali opet su to smo već ovo smo birali. ponovili. Barbara Bobak. Po cenu da se Miloš, njen stilista, sad naljuti na mene, ja zna da ga jako mnogo volim. Meni se ovo ne dopada iz više razloga. Ne dopada mi se na njoj, jer stvarno je moje mišljenje, možda nisam u pravu, još sa nekim ljudima iz industrije sam pričao o tome. Ja mislim da ona ne treba uopšte da ide na taj kao fashion moment i da se trudi toliko. Ja mislim da ona, s obzirom da kao muziku koju peva na nastupima, jer generalno sad stvarno se ne foliram, ne znam, njene pesme znam jednu možda sa nekog prošlog albuma, ovaj novi nisam preslušao.
ja mislim da ona treba da bude, pošto je ona na početku karijere, da treba da bude kao Seka Aleksić na početku karijere. To malo vrcavo, malo trash i taj kao moment. Mislim da je to, da će mnogo bolje to da izgleda na njoj. Meni se ovo ne sviđa jer mi je previše svega, ima i korset i moment na glavi i suknja koje ima i kristale, pa onda ove neke resice koje tumač mi je, daću, zato što mnogo volim Miloša i mislim da je fenomenalan stilista, daću 8, ali kao generalno mi se ne sviđa. Mislim da mi se ne bi svidelo ni da je na modelu, da je ovo tipa revijski neki komad, mislim da ne bi kao i ovako, ako pokrijem kao glavu i to sve, ne bi mi se svidelo. On je okej, ova haljina. Ne znam. Ova. Da. Ja ne znam u kojoj haljini. Crnom onom sa... Ja mislim da je ovo dizajner Damjan Diamani. Volim njegove stvari, kupio sam neke njegove korsete da je on tako za styling je fenomenalno, stvarno radi. Mislim da je ovaj korset deo njegov, ali ne znam, nekako mi se ne dopada. Sorry. Neka bude 8 zbog Miloša, ali inače Emra Dujko. Meni je ovo genijalno. Meni je ovo malo Chrome Hearts, koji smo mi u Srbiji otkrili od skoro. Sviđa mi se. Mislim da ovo jeste, da to priliči njenim godinama. Znam da se ljudi stalno žale kao previše gola. Pa kad će bude gola ako ne sad? Pa mislim ima 20 godina. Što da ne, ako dobro izgleda, ako se ona osjeća prijatno, što da ne, meni je ovo super. Daću i 9 zato što ima neonaranđaste nokte, to mi je jezivo. Mahrina, ovo je prošle godine Music Week. Jesi ti to radio? Nisam, ovo je radio Nikola Žunec, njen najbolji drug. Meni je ovo bilo cool. Znam da sam prošle godine rekao da mi se nešto nije svidelo, sad ne mogu se setim šta, ali kao cool mi je, to je njeno, ona voli te baggy pantalone dole gore, topići kao, ona se osjeća super u tome, sija za nastup je, ono svetlo kad ide ka njoj, neka bude 9. Dobro. Teodora Džehverović, ovo je Music Week ove godine, mnogo volim koliko Teodora ulaže u svoje nastupe, koncerte, stylinge, sve. Stefan Golubović, pretalentovani dizajner iz Niša. 10 kao vrata za ovo. Zato što je ovo najviše njen fazon. Možda nije moja šoljica čaja, ali njoj stoji, za njenu je građu sve pohvale. Nući, mislim da je ovo isto nešto Music Week, ali to je, mislim, ove godine ili ne? Prošle, ja mislim da nije ovo. Prošle. Nije ni bitno. Fenomenalno. Miloš također radi sa njim, kao i sa Barbarom Bobak. Meni Miloš ne greši što se tiče Nućija. 10. Meni generalno Nući se mnogo dobro oblači. Georgi, ovo mi je super styling, ne zato što sam ja radio, zajedno smo radili, moram da priznam. Ovo je sako koje je radila moja prijateljica Tina L'Officiel. Pozadi, šteta što niste našli tu sliku, pozadi smo radili... Neka devojka je bila. Nataša Bekvalac je bila, da. God Save the Queen. Napravili smo malo šalu. Nosi ovaj fishnet moment iz erotic shopa i bele pantalone, bele kaubojke koje od tad do pre neki dan nikad nije vratio. Ali super mi je outfit i stvarno bi mu dao 10 za ovo. Jer kao ne može mnogo muškaraca, street muškaraca da iznese ovo. Stvarno ne može. Ovo za Devita je bilo prošle godine kada je Karleuša pravila koncert. Naravno, Devito me isto kao i Stojan zove dan ranije. U ovom slučaju taj dan. A ne, si čuli. Idemo od sada samo dan ranije. Nikako. 3 vas je. Možete samo 3 dana ranije. Ovo je nešto što sam ja pravio sebi, odnosno za svoj brend, jer ja jako volim komplete da nosim. Uglavnom su to trenerke, ali kao ovo je bilo za neku priliku sam nosio, ne sjećam se zašto je bilo, svidio mi se materijal i kao da napravim nešto da je komplet.
Jer kao ja razmišljam, ako je neko snimanje, opet ono priča od malo pre, hoću da mi bude udobno i uglavnom je to trenerka. I onda je bilo kao ajde kao kimono i begi pantalone. Njemu se ovo svidelo i mislim da su teme Karleušinog koncerta tad bile nešto lavanda, neon, bež je bilo kao omega, nešto tako i to je to valjda belo možda. I Tako ajmo da se sada. njemu ovo svidelo. Za kraj. Za kraj? Super 10. Jacksona nisam ja radio. Ja ne znam šta bi rekao o Za desingericu. desingerici, da. Ovo je valjda ona sveštenička odora ili kako se već zove. Kako se kaže, da, tako. On da. ima stilistu. Je li on to Ne. sam? Ne. Mislim, on isto ima svoj neki fazon, to ljudi očigledno kapiraju, sviđa im se, meni se lično ne sviđa, ne razumem, možda sam ja kao matori milenijalac, pa ne razumem, na, 5, ni tamo ni vamo. I za kraj, Naša Beovizija. moja omiljena 3, Papagaja. pa kad bi vanzemaljci i papagaji imali love child, to bi bilo ovo. Pozdrav za Borisa. Boris je također moj prijatelj. Da se razumemo, ovo je fenomenalno odrađeno u smislu sašiveno, koliko ja vidim, kroj, dobar, sve to. Meni je ovo skandalozno. Ja mislim da ništa grđe nisam video. Ja sam pre nego što Ti sam vas, pokušala sam, ja se čekaj da se suzdržim. pre nego što sam vas upoznao sam, ne znam s kim sam pričao, sa nekim, da li sa Davidom i Bojanom ili nisam siguran, ili možda sa Anom. Ja sam s tobom pričao prvi put, sam bio u fazonu, šta je s vama bilo? Ko je bio na Esidu kad je ovo radio? Deco, ostanite u školama i ne uzimajte droge. Stvarno imam komentar, jer kao, ovo jeste dobro odrađeno, ali je ovo jezivo. Ovo je jezivo. Ne, mislim, barabar ste sa Miljanom Kulić. Mislim, moramo u minus da idemo za ovo. Dobro, prihvatamo. Ajde, Dobro, ajde, ne kao Miljana. Znači imamo 100. Ajde, makar stavi na nulu. Ajde, stavit ću vam 3, jer kao bolje mi je nego Milica Pavlović. Dobro, korektno. Ajde, Hvala sad na pažnji. pitanje koje nisi hteo da te pitamo, a pitaćemo te s kim ne voliš da sarađuješ. Nema s kim ne volim, nemam ja kao određeno, nego Ne želiš. ima par ljudi sa estrade s kojima ne bih sarađivao iz nekih privatnih razloga. Jel moram da ih imenujem? Izvolite. Pa, izvoli. Dobro. Ne bih radio sa Milicom Pavlović. Ovo sad stvarno nije hejt za outfit. Ne bih radio zato što ja nekako ne volim to prenemaganje koje meni stalno izlazi na TikToku i na Instagramu. Nju je stalno, sve je na nju, svaka muka ovog sveta je na nju. Ja generalno ne volim ljude koji su u ulozi žrtve svaki put. Milice, sorry, ali kao mislim da je to, pošto je ona lav, tako da malo narcisoidni poremećaj tu mora 100%. Tako da narcisoidni poremećaj u ulozi žrtve ne bih. Također ne bih radio sa Katerinom Grujić i ne bih radio sa Indođijom ili Indođijom, ne znam kako se pravilno izgovara. Zvali su me za taj projekat. Neki koji je radila, mislim da je to nešto prošle godine bilo, nisam siguran. Ne bih, zato što je Devito moj prijatelj i onda nekako meni je lojalnost jako bitna. Ok, prijateljski. Da. I stigli smo do posljednjeg dela ove naše 4. epizode, gde ćemo sada praviti onaj famozni tiket, gde će svako od nas dati svoje pretpostavke za koje utakmice, Saro? Valladolid i Majorka. Miona? Miriše mi da će biti više od 3 gola. Imam utisak da već u 4 epizode samo to pričam, ali kao ajde, nemam pojma o fudbalu. Pa Biće kao, ajde, 3+, onda. Znači neki 3+, a? Da. Dobro. Napoli, Monza.
Napoli će da pobedi sigurno, vodit će i u prvom polovremenu i bit će ono iz keca u keca. Znači, siguran si u to. Sigurica. Dobro. Sada sam ja na redu, Strasbourg i Marseille. Ja mislim da će Marseille minimum 2 gola da, znači to očekujemo od njih 100%. Jođo, I ja. Braga i Rio Ave. Go, 3+. Malo sam učila. A, Sam naučila malo. Vežbalo kaže, se. Vežbalo se. Bravo. Znači, svaki tim po minimum 1 go i da bude 3 ili preko 3 gola na celoj utakmici. može. Očekujemo da će ovaj tiket kao i uvek biti dobitan i da ćemo moći da damo humanitarnim svrhama. Inače, hvala Vuče što si nam bio gost Hvala na danas. pozivu. Nadamo se da si se lepo proveo. Da, jesam, zaista. A vi ljudi kao i uvek like, share i subscribe i nadamo se da ste uživali. Ljubimo vas. Vidimo se sledeće nedelje.